Pozdrav za sve youtubere. Evo, srdačno pozdravljam i javljam se. Prvo mi je drago što vidim novi video na YouTubeu o gospodinu Žarku Hrgiću i tim povodom se i javljam. Jednostavno, drago mi je zbog ovog čovjeka. Drago mi je što će taj čovjek napokon krenuti svojim putevima, što će doći u Karlovac i što će napokon ostvariti svoje želje koje je on zamislio. Puno mi je drago zbog ovog čovjeka. Vlada jedna pozitivna energija, svi iščekujemo željno, svi mi koji smo ga pratili godinama, iščekujemo taj trenutak. Naravno i svi ljudi koji su bliski njemu, koji su blizu njega isto to očekuju. Mi smo ovdje u Hrvatskoj, već dosta ljudi se raspituje o tome kada će Žarko doći u Karlovac i imamo želju da dođemo, da ga snimimo, da pričamo s njim, da razgovaramo i da ga dočekamo. Bilo je teških trenutaka, bilo je život u pećini, bilo je i lijepih trenutaka, a bilo je i teških trenutaka, ali jednostavno svi čekamo taj trenutak kada će doći do tog poboljšanja i ostvarivanja Žarkovih želja. Jednostavno, dosta ljudi dolazi, dosta ljudi ga prati, ali nažalost i dalje niko ne postavlja mu konkretna pitanja. Sve se to nešto okolišava i jednostavno da li ljudi možda nemaju petlju da ga pitaju neke konkretne stvari. Ja bih volio da je neko mogao konkretnije da ga pita gdje će da bude, u kojem će gradu biti, kako će dalje imati kontakte s njim i ostale stvari i da se snimi to kada dođe na svoje odredište, da se snimi, da razgovaramo s njim, da ga posjetimo i ostale stvari. Ali eto, jednostavno imam želju da, iako ne mogu sad u ovom trenutku da dođem do njega, pratim kolege koji rade to, koji su na terenu, koji svakodnevno dolaze, prate situaciju, obilaze ga, pomažu mu i eto, ja se zahvaljujem najljepše i u svoje ime i želim da mu pomognu koliko mogu, a i mi ćemo pomoći koliko možemo sa strane. Ukoliko bude trebalo, pomoći ćemo shodno svojim mogućnostima. Jednostavno, evo, još malo pa zima će proći, dolaze bolji dani, dolazi proljeće još malo, tako da će biti sve drugačije. I jednostavno, zadovoljni smo, vlada jedna pozitivna energija, svi iščekujemo, Žarko je hit na YouTubeu, dosta ga ljudi prati, dosta ljudi dolazi, veliku gledanost ima. Znači sad mislim da je on najgledaniji u Europi, a čak ovdje na ovom dijelu Balkana da se i ne govori, i svi želimo, očekujemo taj trenutak kada će to da krene, da se nešto pozitivno počne događati. Tako da, poštovani pratioci, želim čuti vaše mišljenje, želim komentare, kakva su vaša mišljenja, da ste zainteresirani da dočekamo Žarka, da ga vidimo, kakva će situacija biti dalje, šta će se dešavati i eto, pretplatite se na kanal, lajkujte video, ostavite vaše komentare, ostavite vaše prijedloge, recite vaše mišljenje, ali ja ipak mislim da je bilo dosta komentara prateći prethodni moj video, bilo je dosta komentara koji su ukazivali na to da se neće ništa dogoditi, ali jednostavno vjerujem da će se dogoditi, da će se pozitivne stvari odvijati i da će mu rodbina pomoći, čak njegova braća i njegova ostala rodbina koja želi da mu bude bolje. Tako da vjerujemo, svi držimo fige, čekamo šta će se događati i naravno želimo da čujemo vaše komentare, vaše prijedloge, da se uključite izravno u program i da komentarišete, da kažete i jednostavno da poželimo našem gospodinu Žarku Hrgiću bolji život, poboljšanje uslova, stanovanja i svih ostalih stvari. Volio bi da jednom dođemo svi oni youtuberi koji su ga snimali, i veliki i mali, i ovi koji su počeli, da jednostavno budemo prisutni kada se on skrasi i kada jednostavno situacija se poboljša. Mi ne možemo to da opišemo koji su
mi ljudi koji smo ga pratili godinama i koji pratimo, mi jednostavno znamo kakav je to doživljaj, kakvo je to iščekivanje, ali ne može biti toliko to interesantno ljudi koji su ga počeli juče pratiti. Nije isto ljudi koji ga prate 10 godina i više, a nije isto ljudi koji su ga tek počeli pratiti. Tako da je to velika razlika u tome i evo mi se nadamo i vjerujemo, držimo fige da će biti sve dobro i da će biti moćno. I poštovani pratitelji, ja vas ovim putem pozdravljam i želim vam svako dobro. Lajkujte video, pretplatite se na moj kanal, ostavite vaše komentare i prijedloge i vidimo se uskoro. Pravit ćemo jedan live i sa terena, nećemo sad dodati koje su stvari u pitanju, ali live ide i sa terena. Kada budemo pravili taj live, rećemo o čemu se radi i šta je poenta cijele priče. Pozdravljam vas sve, veliki pozdrav za sve youtubere, veliki pozdrav za sve donatore koji su Žarku pomogli i donirali mu i hranu i kamp kućicu i sve ostale. Pozdravljam vas, Mimo Band kanal i želim vam svako dobro. Živjeli!